se zove Staša. Ta uloga je veoma specifična za razvoj ove predstave, svaka uloga ima svoje značenje. Moja uloga predstavlja raskid između dve osobe i to jako emotivno pada večeras na sceni. Ja u večerašnjoj predstavi tumačim lik Ane. To je veoma specifična uloga jer govori se o tome, odnosno tumači lik sasvim slučajnog spajanja dve osobe i vrlo je teška za tumačenje i neće moći baš svako da je shvati onako na pravi način. Pretpostavljam da je ovo važno za vas, izabrali ste ovaj smer sa namerom, volite umetnost i koliko negde praktična nastava u okviru redovne nastave vama omogućava da se oprobate i da potvrdite svoje talente i da negde izaberete ono čime ćete se baviti kasnije? Pa po mom mišljenju, meni se jako sviđaju časovi scenske audiovizualne umetnosti. Poboljšavaju nam znanje na sceni, znanje ličnog iskustva, poboljšavaju nam moć i razumevanje i komunikaciju između ljudima, što se jako čini lepim kad neko priča na sceni, razgovetno, fino, u komuniciranju mogu da se shvate dve osobe i to se po meni najviše sviđa. Tako, složila bi se sa Milom da nam časovi scenskih i audiovizualnih umetnosti dosta doprinose, ali tako nam doprinose i van nastavni časovi koji imamo, recimo, dramsku sekciju, gde možemo još više da shvatimo i poboljšamo svoj način glume na sceni, kao i samog oslobađanja od straha i treme na sceni. Jel biste voljela da budete glumice ili da ipak budete iza scene i bavite se onim drugim stvarima? Da budemo glumice. Naravno, odlično, puno sreća vam želim. Hvala.